Dobroveče, dobrodošli na kanal televizije Studentski grad. Gledate još jednu emisiju Diskurs. Moja večerašnja gošća je neko čija je priča o profesionalnom razvoju zanimljiva, poučna, rekao bih i neobična, i želeo sam da čujete pre svega vi studenti. Ona je novinar i doktorant Državnog univerziteta u Tenesiju, Mirjana Pantić. Mirjana, zdravo. Zdravo. Drago mi je što si ovde. Ja imam tu privilegiju što je ova televizija mala i što je ova emisija, barem za mene, intimna, tako da mogu da budem ličan. I odmah ću da kažem da se nas dvoje poznajemo. Upoznali smo se nekada davno, kada si ti bila student Fakulteta političkih nauka, a ja sam tada išao u srednju školu. I sećam se da si tada bila dosta samouverena, ambiciozna, onako, vrlo si imala jasan cilj. I pravo da ti kažem, ti si meni bila inspiracija da i sam probam da se bavim novinarstvom. I evo, nakon mnogo godina, ti imaš internacionalno profesionalno iskustvo. I ako se setiš da si nekada bila student koji je došao iz unutrašnjosti u Beograd, kakvu si vizu imala tada? I da li se to donekle možda poklapa sa onim gde si sada ili baš i ne? Hvala ti najprije na lepim rečima. I sada, ono, kad se vratim u te studentske dane, mislim da je jedina moja vizija tada bila, pošto sam toliko bila zaljubljena u novinarstvo, ja sam samo htjela da završim fakultet što pre i da počnem da se bavim tim poslom. I ono što je meni donekle bila najveća inspiracija je moja lična radoznalost i mislim da tu radoznalost nosi u sebi apsolutno svaki novinar. Znači, imaš konstantnu želju da naučiš nešto novo, imaš želju da stvoriš jedan pravedniji i bolji svet, jedno bolje društvo, imaš želju da koriguješ to društvo, da nađeš u njemu probleme, da pokušaš da ih rešiš, a takođe imaš želju, što ne vidim toliko u našim medijima, da nađeš neke pozitivne primere i da istakneš njih da bi drugim ljudima pokazao da je nešto moguće. Sada kad pogledam na sve to, čini mi se da ja jesam neke te svoje želje ostvarila, ali zahvaljujući više tome što sam i možda stvorila uslove da odem odavde, pa sam ih ostvarila negde drugde, delom sam ih ostvarila u Srbiji dok sam još bila mladi, da kažem, ambiciozni novinar i dok sam još verovala da kroz tu profesiju ovde može nešto da se menja. Očigledno da si jako proaktivna i da nisi bila onaj klasičan štreber koji se samo bavio teorijom, već da si imala dosta iskustva sa terena, što se kaže. A da li ti onda, kada si počela konkretne poslove da preuzimaš na sebe, pomoglo znanje koje si stekla na fakultetu? I da li misliš da je ta teorija koja se stiče na Fakultetu političkih nauka u praksi primenjiva? Ja ću sada malo da govorim o svom ličnom iskustvu što se tiče te teorije i prakse. Prvo, sećam se kad sam krenula da radim i to je bilo negde u Tanjugu, kasnije u Beti, u novinskim agencijama, posle radila sam za dosta magazina u Beogradu i posle i za neke u inostranstvu. Na početku mislim da je meni mnogo značilo to što sam krenula da radim u Tanjugu zato što sam se naučila zanatu. To je ono što negde na našem fakultetu nedostaje. Imamo malo radova koji su pravi novinarski radovi i imamo malo predmeta koji se odnose na novinarstvo. Mislim da bi zaista trebalo da se uvede više predmeta, da imamo raznovrsne stručne predmete koje bi pomogli ljudima da se negde bolje pripreme za to, za taj rad u novinarstvu, za onaj pravi rad. Sada što se tiče te teorije, pošto sam se dugo bavila političkim novinarstvom, meni to jeste dosta pomoglo, jer Fakultet političkih nauka ti objasni kako funkcioniše izborni sistem u Americi, pa ti znaš objasniti kako funkcioniše izborni sistem u Srbiji, kako funkcioniše parlament, vlada. Tako da kad kreneš da se baviš političkim novinarstvom, to teorijsko znanje sa fakulteta ti dosta pomaže. Kako su godine prolazile, ja sam shvatila negde da sam sve to mogla i bez fakulteta, ali mi opet fakultet dosta olakšao. Drugo, kad sam završila političke nauke, ja sam upisala evropske studije na FPNU i bila sam zapravo druga generacija koja je upisala taj smer, i upravo sam to upisala zato što sam očekivala od FPNA da mi obezbedi neko, da mi pruži neko znanje koje će meni biti potrebno. Prva motivacija je bila da bih pratila evropske integracije, što i jesam radila godinama pre nego što sam otišla za Ameriku, i da bih mogla to da pratim na način koji bi meni, da kažem, olakšao praćenje tog procesa, i Fakultet političkih nauka jeste meni pružio to neko znanje, a takođe sam htela da stvorim sebi neku alternativu
za budućnost, jer sam znala da u novinarstvu se zaista ništa ne zna. Možeš da imaš toliko entuzijazma da radiš, ali taj finansijski moment bude presudan i ti odlučiš da pređeš u neki drugi posao, što se mnogim mojim kolegama i dogodilo sa fakulteta. To što si spomenula je jako značajno, jer danas mi se čini kao da postoji neka podela na profitabilne i neprofitabilne profesije. I više se ne govori o tome kakav neko ima senzibilitet i šta želi, već da li može od svog rada da preživi. Čini mi se da su ljudi koji se bave novinarstvom i koji toga žive kvalitetno i samostalno redak slučaj. Ne bih da budem indiskretan, ali da li se ti, zahvaljujući svom znanju i obrazovanju, pre nego što si emigrirala, mogla, da kažem, da živiš kvalitetno u zemlji Srbiji od svog rada? Da, živala sam kvalitetno, ali jedini razlog zbog kojeg sam živala kvalitetno je zato što sam imala više poslova. Znači, nisam se bojala da radim više poslova i radila sam 24 sata dnevno, bukvalno da bih sebi obezbedila normalan život. Ono što je meni lično smetalo je što ja jesam imala pristojan život u Srbiji, zahvaljujući tome što sam radila više poslova, ali je sve to bilo jako nestabilno. Danas imaš dobar posao i dobru platu, sutra se u Srbiji ne zna da li ćeš imati. I realno imala sam utisak da ulažem mnogo energije u nešto što na kraju ne znam kako će ispasti. I zato sam u stvari odlučila da odem i da pokušam da gradim jednu drugačiju budućnost u Americi, što sada i radi. Da. A ako bi se, recimo, apstrahovao financijski moment, šta je, da kažem, najpogubnija strana novinarske profesije? Čini mi se da je to posebno za ženu posao koji manje više si non-stop u nekim stresnim kontaktima i često i na nogama i radiš u nekim radnim organizacijama koje su prepune sujete, nepravilne hijerarhije, to jest nepravedne hijerarhije. Ti to često, kažem, imala prilike da iskusiš na svojoj koži kroz razne poslove koje si radila? Dešava se da postoje ti autoritarni odnosi generalno u medijima i to je meni jako smetalo, ali što se tiče samog finansijskog momenta, ja sam sigurna da kogod da je upisao novinarstvo nije očekivao da se obogati. Znači, niko od nas ne želi da se obogati. To su ljudi koji zaista su svesni toga da neće imati mnogo novca u novinarstvu, ali toliko vole taj posao da su spremni da žrtvuju, da imaju neki kvalitetniji život zarad onoga što rade. I ja sam stalno ponavljala da nije toliko bitno imati mnogo novca zato što je tebi posao zapravo veći deo, ti spavaćeš 6-7 sati, provećeš nekoliko sati kod kuće, na poslu minimum 8 sati. Znači, to je najveći deo tvog dana. Tebi je jako bitno da si ti zadovoljna na poslu. Meni ne bi značilo ništa da odem, da radim neki drugi posao i da provedem na njemu, ne znam, možda i manje sati za neki veći novac ako sam ja na tom poslu nesrećna. I zato mnogi od nas su i ostali u novinarstvu toliko dugo, jer jednostavno kad uđeš jednom, mnogo ti je teško da izađeš. Što se tiče tog finansijskog momenta, šta je ono što najviše smeta i što verujem da danas smeta kolegama? Mnogo se očekuje od novinara, medijske slobode nisu na zavidnom nivou, mnogo se kritikuju novinari, a ljudi očekuju od novinara da i dalje koriguju neke stvari u društvu, oni jednostavno to ne mogu da rade, a drugo, nisu ni finansijski toliko motivisani. Kažem, niko od nas nije očekivao da se obogati, ali ako novinar radi za 300 evra, onda vam je sve jasno. On jednostavno nema motiv da se više založi za nešto i da stvara sebi dodatne probleme za tu platu za koju radi. Znači, to je stvarno ispod granice dostojanstva. I mislim da je to sada najveći problem. I sada vi doživljavate neku kritiku od ljudi koji kažu, eto, zbog vas mi živimo ovako, a taj isti novinar ima porodicu kod kuće, taj isti novinar ima platu 300 evra sa kojom treba da prehrani svoju porodicu. Mislim, to je taj finansijski moment o kojem govorim, koji je trenutno u novinarstvu jako loš. Da. Imali smo čak i priliku da se sretnemo, jednom zajedno smo kao novinari bili poslati, to mogu da kažem ovde, Evropski pokret u Srbiji organizovao jedan projekat, pa smo zajedno bili u Beču. I meni tada otprilike bilo jasno čime se ti baviš i kako se pozicioniraš. Jel postoji neki rezultat i kontakt koji si ostvarila radeći u Srbiji, na koji si ponosna, ili koji je, onako da kažem, bio pečat tvoje karijere koju si sada već i ostavila? Recimo, navešću jedan primjer od danas. Danas sam bila na izložbi Primijenjena nostalgija, jedna izložba koja organizuje Kancelarija za evropske integracije. Htela sam da vidim fotografije. Jednostavno, to je isto jedan od sjajnih projekata
koji organizuju te i kancelarije za evropske integracije i druge organizacije tu učestvuju, koji se inače bave procesom evropskih integracija, i meni je zaista tu bilo drago da vidim mnoge ljude za koje znam da su se stvarno založili u tom procesu, da su radili mnogo, i drago mi je bilo da njih poznajem i da sa njima imam sjajni kontakt i da ih ponovo vidim posle 2 godine, sada, da kažem, iz neke druge pozicije, odnosno na ono koje sam bila tamo, i tu su ti kontakti na koje sam ponosna, i takođe sam ponosna što i oni mene prepoznaju, zato što sam toliko godina kao novinar posvetila evropskim integracijama. Ja pretpostavljam da tebi nikada ne je bilo zanimljivo ono što se zove komercijalno novinarstvo, televizija, zabava, da ne upotrebim reč estrada, čak mi deluje malo i grotesno da to upotrebim u komunikaciji sa tobom, ali šta misliš o ljudima koji, da kažem, tu traže svoje parče hleba, i da li ponekad može i to da se poveže sa ozbiljnošću, obrazovanjem? Da li postoje ljudi koji su, da kažem, potekli sa istog fakulteta kao i ti i koji su negde, da kažem, bili slični, ali su se tu danas pronašli i to rade kvalitetno? Je li ima takvih? Moji prijatelji, recimo, uglavnom rade ozbiljnije novinarstvo, i mislim da ima i onih koji se bave estradom, sigurno sad ne mogu da se setim nikoga, ali nemam ništa protiv njih, mislim da oni imaju svoje pravo da rade, ako im se to dopada, neka rade to što im se dopada. Meni jednostavno jedino smeta što nema malo više kulture u našim medijima, što nema više prave kulture, što nema rock'n'rolla, što nema nekih stvari koje su postojale pre 15 godina. Toga mi je žao, i žao mi je što primećujem, evo sad i posle 2 godine od dolaska u Srbiju, ja primećujem koliko su i svi ti reality show programi koje se emituju imali uticaja i na način oblačenja u Srbiji, i na ponašanje, i na sve ostalo. I to je ono što meni smeta, ali s druge strane to je ono što publika želi. Tako da uvek imate taj problem da merite te dve stvari. Mislim da oni apsolutno imaju pravo da na najbolji način na koji oni znaju da zarade svoje parče hleba, to zarade, i nemam ništa protiv toga, mene to ne zanima lično, i ja mislim, ubeđena sam da ako ne želiš da to konzumiraš, ne moraš to da konzumiraš. Danas apsolutno ljudi mogu da biraju šta će konzumirati, što nisu mogli da rade pre 15-20 godina, znači imao si neke jednosmerne, da kažem, kanale komunikacije, ono što ti se servira to moraš da pojedeš. Sada svako od nas može da bira i šta će čitati, šta će konzumirati, u koje vreme ne čitati i gledati, tako da apsolutno razumem ljude koji to rade, nemam ništa protiv toga, moj lični izbor je da to ne konzumiram, i mislim da svako drugi isto sebi može da napravi taj izbor. Isto kao što oni imaju izbor da rade taj posao koji ja lično ne bih radila, ali nemam ništa protiv toga. A kao neko ko se bavi medijima, ne samo praktično, već i u akademskom smislu, ti ćeš doktorirati relativno uskoro na temu medija, kasnije ćemo pričati konkretno o tome. Neki ljudi govore da ta naša medijska nekultura i to kako danas izgledaju naši mediji, da tu nema ni malo spontanosti, već da je to vrlo strogo dirigovano od strane nekih instanci koji žele da u ljudima neguju primitivizam, agresiju i sve to da bi lakše njima manipulisali. Je li to stvarno tako? Da li, da kažem, to što mi gledamo na televiziji donekle i možda zbog toga što je profitabilno, što ima skupu sekundu reklame, ili je to u drugom planu, u prvom planu je to da oni prosto žele nekvalitetan program jer onda imaju narodnu masu koja sklonija manipulacije? Jedno i drugo, mislim da je u pitanju, znači, sa jedne strane da, postoji ta manipulacija, ljudima je lakše manipulisati kad im date hleba i igara, ali mislim da isto tako, kažem, postoji izbor. I ja verujem, lično verujem u izbor. Znači, 21. je vek, šta želiš da konzumiraš, imaš onoliko kablovskih kanala. Evo, verujte, u Americi, koja je daleko bogatija zemlja, ne mogu svi da priušte kablovsku televiziju i da imaju taj broj kanala koji mogu da imaju ljudi u Srbiji, recimo, za daleko manju svotu novca. Tako da mislim da jeste, ima tu negde manipulacija, jednostavno, lako je manipulisati ljudima kada oni pristaju tako na sve. Ja lično mislim da ljudi koji se stalno žale na realitije, a ovamo stalno ih komentarišu, jednostavno daju im legitimitet. Znači, mislim da je najbolji recept za to, ako stvarno ne želite da to konzumirate, najbolji recept za to je ignorisati. Ono, kad ignorišete, to će jednostavno nestati. Ali ne mislim samo da ignorišete nešto
zato, iz nekog inata, nego da stvarno ignorišete zato što mislite da je to nešto što ne treba da se nađe u našim životima. Da vi zaista iznutra mislite da je to tako, da to jednostavno nama nije potrebno i to će jednostavno nestati. Svaki komentar na tu temu, bilo negativan ili pozitivan, daje legitimitet tome što se dešava. I to je manipulacija ujedno. Ne bih da grubo skočim na temu Amerike, evo samo jedna digresija, slika medija u Americi, kada upališ tamo TV, otvoriš novine ili na internetu prosto posećuješ portale, je li to drugačije? Meni jeste lično drugačija. Ja recimo ne volim, nisam neki veliki ljubitelj televizije, volim u Americi da pogledam i oni takođe imaju mnogo zabavnog programa i to je jako popularno u Americi, to sve stoji. Ali ono što se meni jako dopada, gledam vesti, redovno gledam vesti, jako mi se dopadaju lokalne televizije, zato što je tamo, postoje nacionalne vesti koje gledaju ljudi koje zanima šta se dešava na nivou Amerike i šta se dešava u inostranstvu. I meni je vrlo zanimljiv kritički odnos prema predsjedničkim izborima. Dakle, stvarno ne vidim, izuzev ako sada uzmemo Fox, koji više ide prema Republikanskoj partiji, kada inače pogledam vesti, vidim da ne postoji favorizacija bilo kog kandidata i jednostavno mislim da su vesti u Americi prilično izbalansirane. Takođe mi se dopadaju lokalne vesti i to bih više volila da vidim u Srbiji. Dakle, živim u određenom mestu, hoću da znam šta se dešava oko mene. To mesto ima 200.000 stanovnika, meni jednostavno lokalne vesti upućuju na glavne događaje u gradu i tu se informišem i o događajima kulturnim i o saobraćajnim nesrećama i o vremenu i o svemu ostalom. I recimo, jako mi se dopada kako taj sistem lokalnih televizija funkcioniše u Americi. Mislim da čak mnogi Amerikanci mnogo više pažnje obraćaju na te lokalne televizije nego na nacionalne. I to je zanimljivo. Inicijalni trenutak kada si presekla i rekla ja odavde idem, šta se desilo? Koji je bio prvi korak koji si napravila? Ta ideja je mnogo, mnogo dugo postojala u mojoj glavi i provela sam nekoliko meseci u Americi 2009. i 2010. godine i meni se jako dopalo. Bila sam tada novinar, posetilac, kako se to već zove, na fakultetu u Peoriji, to je jedan privatni fakultet, i tamo sam provela 9 meseci, jako mi se svidelo kako funkcioniše taj sistem. To je bio jedan jako mali fakultet, ali svidilo mi se kakvi su odnosi između profesora i studenta, svidilo mi se kako oni organizuju predavanje, koliko imaju te prakse na fakultetu. I zaista sam bila isto prezadovoljna, obišla sam dosta država u Americi i zaista sam bila impresionirana tom američkom, da kažem, kulturom koja je melting pot, znači to je mešanje na svega i svačega. I takođe sam bila jako zadovoljna što sam upoznala mnogo ljudi iz, ne samo iz Amerike, nego iz drugih krajeva sveta, i to je ona najveća, kažem, to je najveće bogatstvo Amerike zaista. Kad sam se vratila, bilo mi je jako teško da se naviknem na sve ovo što se događa u Srbiji. Ostala sam ja tu još 2 godine, ali sve vreme ta želja postojala u meni da se vratim i da probam da tamo upišem studije. Uvek sam želela da studiram tamo i onda sam u jednom momentu shvatila da moj posao donekle je postao besmišljen, jer ono što mi želimo kao novinari da radimo jeste da naš rad izazove neku povratnu reakciju. Kako je taj neki nivo apatije u društvu rasto, ta reakcija se smanjivala i jednostavno meni je sve to postajalo vremenom besmisleno, a ovamo sam imala neke svoje ambicije i htjela sam da se isprobam u Americi, da kažem, i onda sam presekla i krenula sam da se pripremam i te pripreme su trajale 2 godine pre nego što sam otišla. Koliko su bile naporne? Da li se su u nekom trenutku malo i pokajala? Bilo je jako naporno, zato što ja sam to sve, onako da kažem, radila sama. Pokušavala sam da radim sve te poslove da bi skupila dovoljno novca da odem u Ameriku, jer to zaista, ja imam stipendiju, meni je pokrivena škola, imam platu kao asistent, sve to stoji, ali opet ti moraš da kreneš u Ameriku sa nekim novcem kojim ćeš pokriti osnovne stvari. Ne možeš mrdnuti bez auta, treba ti automobil, treba ti stan, kirije i tako dalje. Znači, mnogo, mnogo, mnogo tu stvari je za isfinansirati na početku. Takođe, aplikacije za fakultete, ispiti koji se moraju položiti, kao recimo TOEFL, to je opšte znanje engleskog,
i GRE koji se isto polaže, to polažu i Amerikanci i svi stranci koji žele da upišu postdiplomski u Americi. Tako da to zaista oduzima dosta vremena i oduzima dosta novca i onda sam ja te dve godine, to je trajalo dve godine, zato što sam ja istovremeno i spremala te ispite da ih polažem i spremala aplikacije i takođe radila više poslova da bih mogla da uštedim novac da odem. Ali je moguće otići. Jedna samo stvar mi tu nije najjasnija, ti radiš kao asistent. Da. Da li to znači da u američkom sistemu obrazovanja ti čim upišeš doktorske studije možeš da budeš angažovan na predmetu kao asistent? Zavisi od fakulteta do fakulteta, dakle to je različito. Neki fakulteti, ako ti obezbede za stipendiju za doktorske studije, znači dobiješ scholarship za studiju u Americi, recimo, mislim da je kod mene jedan semestar oko 17.000 dolara, dakle oni ulažu u mene oko 30.000 dolara na godišnjem nivou i pošto uglavnom PhD studenti dobiju da budu asistenti na fakultetu, jer onda se na taj način uče i da rade sa studentima, što im je jako bitno kasnije kada apliciraju za posao. Dogodi se da neki studenti ni ne dobiju zapravo stipendiju, tako da oni moraju iz svog džepa da plate doktorske studije i oni obično ne dobijaju poziciju asistenta. Kako reaguju na tebe kao profesorko? Da li je tebi bilo neobično da se nađeš u toj ulozi, jer ti si ranije bila novinar u praksi, a sada si pedagog, mogu i tako da kažem? Da, pa jeste, bilo je, prvi semestar je bio onako jako težak, prvo kao PhD student ja sam morala da se prilagodim potpuno drugačijem stilu pisanja, pisanja radova, jer tu postoji jednostavno jedna struktura, drugačiji stil u odnosu na onaj koji smo mi koristili na Fakultetu političkih nauka i takođe predavanja su mi bila nešto potpuno novo. Nisam bila najsigurnija na početku, ali kako je vreme odmicalo, bilo je sve lakše. Drugo, mi tamo dobijemo grupe od 20 studenata. Ja se sećam da smo mi na Fakultetu političkih nauka imali predmet godinu dana, da je bilo i nas 100-200, to je previše, čak i za dva profesora, i ne mogu toliko da se posvete studentima. Sa 20 studenata ja sam imala mnogo puta priliku da radim individualno sa njima i to zaista mnogo znači i dobro i za njih, i za njihov napredak, i za izgradnju odnosa. Kada sam preživala taj prvi semestar, koji u stvari bio najveći izazov, jer dolaziš u drugu zemlju, ne poznaš kulturu, ne znaš kad te gleda student, kad te gleda gledo, da li te gleda zato što te voli, ne voli, misli ti ovo, misli ti ono, jer ne samo da ne poznaješ tu stranu, radio si kao novinar, nisi pedagog, nego zato što si u potpuno novoj kulturi i mora prođe određeno vreme da bi ti mogao da čitaš sve te reakcije. Već negde u drugom semestru je bilo sve daleko lakše i meni kao studentu i kao asistentu i da kažem, tu sam negde počela zaista da uživam u tome i danas mislim da me taj posao zaista, zaista ispunjava i mnogo volim da čujem od svojih studenta koji mi se često jave ili mi je potrebna preporuka ili hoće da mi kažu šta su postigli u svojoj, da kažem, karijeri. I mnogo mi je drago kad čujem od njih i da idu na neke studije u inostranstvu i kada čujem da su upisali neku letnju praksu ili da napreduju jednostavno u karijeri ili da im je tako neka moja pomoć značila. Taj blizak odnos u stvari između studenta, profesora, studenta, asistenata je mnogo, mnogo ono što je u stvari najbolje u tom obrazovnom sistemu u Americi. A čime se konkretno baviš? Šta je tema tvojeg doktorata? Ja trenutno radim blogove uživo. Tu sam u stvari, bila sam urednik sajta Novi magazin, i tu se sećam da smo objavljivali blogove uživo na različite teme. To su, uglavnom smo ih objavljivali kada se dogodi neki breaking news, znači kada se dogodi neki bitan događaj, kao recimo što je bilo nasilje na Kosovu, onda smo mi kreirali taj blog uživo. Meni je bilo zanimljivo ono, kao format, mi smo naviknuti na klasičnu vest ili izveštaj i blog uživo kao format delovalo je čak i meni onako malo konfuzno. Stoji vreme kada je recimo neka informacija objavljena i onda ide tako informacija za informacijom i to je jedan hronološki redosled događaja i sada kad se uključiš i čitaš ga s polovine ti u stvari ne znaš šta se ranije prethodno dešavalo i bude onako malo konfuzno. Ja sam se pitala zašto
zašto toliko ljudi čita blog uživo, jer se dešavalo da shvatimo da tri puta više posetilaca smo imali kada objavimo blog uživo na neku temu, može to da bude i vremenska nepogoda recimo, nego što bi bilo za izveštaj na tu temu. Ja sam na početku mislila da je razlog tome što ljudi jednostavno u Srbiji inače vole da čitaju vesti i ima dosta nezaposlenih pa imaju i vremena da čitaju, međutim kad sam otišla u Ameriku i krenula malo više da istražujem, a to je još nedovoljno istražena tema što meni kao studentu odgovara da bih mogla tu da gradim svoje istraživanja, istraživački profil. Ja sam tu čitala neke istraživanja sa Guardiana i shvatila sam da u stvari ljudi vole taj format zato što ima tu neku, da kažem, postoji neka dvosmerna komunikacija u njemu. Blogovi uživo imaju dosta različitih izvora iz kojih crpe informacije, to su i društvene mreže, izveštaji sa terena i mnogo glasova se čuje u njima i, da kažem, imaju veliki demokratski potencijal. I onda je celo to istraživanje u stvari je krenulo u tom smeru da vidimo ono koliki je zapravo demokratski potencijal tog konkretnog formata i internet medija generalno. Pa dobro, u skladu sa tim, da li misliš da će tvoj budući poziv biti nauka i pedagoški rad ili novinarstvo? Novinarstvo u praksi? Da, pa ovako, ja sada nekako uvek pucam na više frontova, da kažem. U Americi se ljudi obično u nauci podele na one koji su fokusirani, sad ne bih baš da generalizujem toliko, ima i oni koji balansiraju, ali podele se na one koji su fokusirani pre svega na istraživanja i na one koji više vole da se bave predavanjima. Ja s jedne strane dosta pažnje posvećujem svojim studentima jer stvarno uživam u tom radu i jako mi se dopada što mogu da radim sa njih 20 u grupi i što imam vremena da se individualno posvetim svakom od njih. Ali takođe volim da radim istraživanja. I kod jednog i kod drugog je dobra stvar što me nekako i dalje drži u novinarstvu. S jedne strane i dalje učim studente kako da pišu vesti, izveštaje, vode, intervjue, a s druge strane istražujem šta se zapravo dešava u medijima. I ono što mene najviše zanima su digitalni mediji, tako da nekako gledam da budem u korak sa vremenom i da se i sama prilagođavam svoje istraživanja tim nekim novim dešavanjima, da kažem, u medijima. Tako da mislim da će u budućnosti nastaviti da se bavim istraživanjima, ali verovatno ću tražiti posao zapravo na fakultetu koji je orijentisan ka istraživanjima, jer ima fakultet u Americi koji su pre svega orijentisani ka predavanjima, više im je fokus na tome i onima koji su orijentisani na istraživanja. Mislim da ću ja više ići ka ovima koji su orijentisani na istraživanja, ali da ću isto takođe pokušavati nekako da gradim i taj svoj profil profesora koji pokušava se posveti studentima i da im pomogne u karijeri. Jel se osjećaš sigurnije, pre svega po pitanju profesionalne budućnosti, nakon što si napravila taj korak i otišla u Ameriku? Jel nestalo ono što te pratilo ovde, to je stalno više poslova, svaki je neizvestan na neki način? Tamo je neka druga neizvestnost u pitanju. Dakle, vi kad krenete da studirate u Americi, daju vam vizu na 2 godine. I evo sad sam opet dobila na 2 godine. I to je onako nekako, stvara vam presiju. Vi znate da imate 2 godine da još nešto uradite i 2 godine da još nešto uradite. S jedne strane imam tu presiju, a s druge strane razmišljam o tom doktoratu da može, kada završim sa svim tim za godinu, dve, mislim da taj doktorat može da mi pruži mogućnosti svuda u svetu. Jer ja više ne gledam na svoj odlazak iz Srbije kao na odlazak u Ameriku, jer gledam više na svoj odlazak iz Srbije kao na odlazak u svet. I sve što tamo stvaram i gradim nisu samo odnosi na nivou Amerike, nego ja tamo imam prijatelje iz celog sveta. I računam kad budem stekla doktorat da sa tim doktoratom mogu da radim bilo gde u svetu i da radim. Može da se dogodi da recimo neko ko ima slična interesovanja po pitanju istraživanja sa mnom bude u Evropi, možda odem da radim na nekom institutu u Evropi, nikad se ne zna. Jednostavno, meni je cilj da dođem do tog doktorata sada i da uživam u Americi koliko god mogu i onome što mi ona nudi. I kad dobijem taj doktorat, verovatno ću probati da se zaposlim na nekom od fakulteta, ali ko zna,
može da se dogodi i da dođem negde u Evropu ili da dođem, da odem u Kanadu ili nikad se ne zna. Mislim, jednostavno znam da će mi sa tim biti mnogo opcija, da će biti otvoreno mnogo opcija i to mi je najvažnije u ovom trenutku. Da. Jedno pitanje je trebalo da bude koliko tebi Amerika odgovara geografski, da li si možda razmišljala i u Evropi koju mnogi smatraju udobnijom i negde povezanijom i bliže kući. Naravno, ali i to si donekle odgovorila, čini mi se. Tako da evo za kraj, ne bih htio da budem pesimističan, ali da li smijem da te pitam kako ti izgleda Srbija ovih dana kad si ponovo ovde? Pa, na početku mi je izgledala tužno, nažalost, zato što kad sam došla u Americi, jednostavno sve toliko čisto, sređeno, kuće su u bojama, ljudi su nasmejani, zato što nemaju one brige koje mi ovde u Srbiji imamo. Na početku mi je delovalo dosta tužno zato što sam primetila oronule fasade i ljudi su uglavnom neraspoloženi i to se nekako oseti. I posle toga desi se ono što se dešava svima nama, a to je da smo svesni kakva je realnost i da počinjemo sa tom izolacijom. Izolujemo se, završimo nekim svojim krugovima ljudi i pokušavamo da tu nađemo sreću. I mislim da sam ja prebrzo to krenula da radim od kad sam došla. Znači da mi je trebalo 2 dana da uđem u tu priču u kojoj smo svi mi. Realnost nam se ne dopada, ali volimo naše prijatelje, volimo našu porodicu, volimo naše najbliže ljude, imamo te neverovatne konekcije koje zaista imaju retke kolektivističke kulture u svetu, ne možete naći takve kontakte u Americi ili u nekim drugim individualističkim zemljama, a i to je ono da kažem na što sam ja trenutno fokusirana, da što više vremena provedem sa svojim prijateljima. Ali, kažem, žao mi je kad izađem iz kuće i kad vidim šta se dešava oko nas i žao mi je što se ljudi ne smeju više, ali ih isto razumem zašto to ne čine. Jel si imala neke momente nostalgije dok si bila u Americi? Bilo je možda na početku, dešavali su se neki trenuci, ali, kažem, uvek mi se čini da je to neka nostalgija za prošlim vremenima i sada kada sam došla u Srbiju sam shvatila da sam u pravu, da su se mnoge stvari promenili, da smo mi stariji, da su mnogi moji prijatelji otišli u inostranstvo, da su mnogi moji prijatelji sad imaju porodici i tako dalje, svi smo mi drugačiji, tako da nostalgija postoji za starim nekim vremenima, kad smo mi svi i manje možda i radili ili smo bili svi zajedno i imali smo mnogo više slobodnog vremena da uživamo u nekim stvarima, sada više toga nema, život je postao mnogo brz. Ima nostalgija za starim vremenima ponekad, ali kažem ponekad, ali nostalgije kao nostalgije ne. Hvala ti najlepše na gostovanju i želim ti mnogo sreće u budućem radu. Hvala najlepše. Hvala svima vama koji ste nas večeras gledali. Vidimo se ponovo sledećeg utorka sa nekom novom pričom.